Na moje osobito zadovoljstvo, današnji gost je gospođa Vesna Pešić, žena sa tajnom, ma na kraju krava koja to žena nema tajnu, izdavač prećutane istorije, izdavač mnogih lepih knjiga i jedan od onih zanimljivih ljudi i žena. Gospođa Vesna, dobar dan i dobro je nama došlo. Dobar dan, bolje vas našla i odmah imam ovaj repliku na... Nisam ja. Odmah imam repliku na ovo žena sa tajnom. Sad se to me podsjetilo u stvari asocijacija na mog pokojnog prijatelja, jednog od najvećih naših erudita koje smo imali, Draška Ređepa, koji je rekao jednom, ja sam to zapamtila za uvek, dakle, kaže, prezirem žene bez prošlosti, i muškarce bez budućnosti. Tako da, to bi mi možda više odgovaralo nego ovo žena sa tajnom. Jer kod mene nema tajni, kod mene je sve otvoreno. I ja sam na crti i ono što objavljujem, što govorim, to je potpuno jasno, glasno, svi mogu da čuju, tajne nema. Dobro, ako nema tajne, kako to je naša tema, tajna i zabranjena istorija Srba? To je sada drugo pitanje. Pa to više, rekla bih, nije tajna. Zahvaljujući jednoj velikoj plejadi ljudi, naučnika, istraživača i tako dalje, koji su se bavili tim takozvanim tajnama, ja bih pre rekla prećutanim podacima iz naše prošlosti, iz naše istorije. Tako da to više nije tajna. To je sada i dalje još uvek zarobljena istorija, zarobljena u strukturama moći. Strukture moći su uglavnom institucije države, ali više tajna svakako nije, i to je jedan dobar korak, to je jedan dobar iskorak ka istini. A inače, naša istoriografija je gotovo stoljeće doista bila pod jednim diktatom, bila pod jednom kreacijom, a ne spoznajom. Dakle, oni su nama ponudili, kad kažemo oni, pre svega mislim na strane istoriografe koji su pisali našu istoriju. A potom i na ove domaće izrode koji su se tome pridružili i to podržali. Tako da, naša istoriografija je već stoleće, kako rekoh, pod tim kreacijama koje nisu ponudile nikakvu spoznaju, koje su ponudile jednu laž, jedan falsifikat, koji do danas traje, ali to više nije tajna. Dakle, kako rekoh, zbog toga što je mnogo sjajnih ljudi učestvovalo u raskrinkravanju te velike laži, to sve više postaje, kako bih rekla, jedna ogoljena laž i istina koja se ispod nje probija i koja mora da doživi svoju potpunu, ne samo revalorizaciju, nego jedno potpuno usvajanje od naroda Srba. Malo pričama i pripremama za ovaj razgovor, nekako svi kažu, dobro, kao to je već ispričana priča, tajna istorija, sve to i tako dalje. Ali onda sad vrlo interesantno, ako probamo da banalizujemo i da kažemo definicije šta bi bila tajna istorija Srbije, nisam baš ubeđen da i malo nisam dobijao, da kažem, sinhrone odgovore. Neko bi rekao to što vi kažete, što je jedno stoleće, 19. vek, neko kaže duže, neko kaže naša istorija uvijek falsifikovana i tako dalje. Šta je po vama zapravo tajna istorija Srbije? Znači, kako bi to mogli u par rečenice ili, ne znam, par nekih da je definišeno? Pa, ja bih na početku krenula od toga šta je uopšte istorija. Šta je istorija? Istorija je nešto o čemu smo se dogovorili, jel' tako? Nešto što se dogodilo i u vezi čega smo mi sada ovde pozvani, postigli neki konsenzus i rekli: e sad pa nadalje, mi ćemo taj događaj predstavljati ovako ili onako.
Dakle, istorija je sve ovo što se dešava. Istorija je i današnji dan. Istorija je i ono što će sutra da se dogodi, zato što će već ubrzo po događanju prerasti u istoriju, jel tako? Dakle, mi možemo danas da budemo živi svedoci kako se istorija i danas kreira, kako se naša stvarnost kreira. Ako se naša stvarnost kreira i interpretira onako kako se nije dogodilo, nego kako to odgovara, kako rekoh, nekim moćnicima, nekim ljudima koji rade u tim nekim cenzorskim komitetima i tako dalje, onda ćemo mi imati jednu sliku prošlosti, sliku istorije, koja ne odgovara realnom događaju. Evo vidite sada recimo primer, dobar primer za to je tema o Jasenovcu. To je nešto što se nije zbilo pre 200 ili 500 godina, ali tako? To je jedna tema iz naše relativno bliske prošlosti koja je čekala toliko dugo vremena da uopšte bude prihvaćena da se o njoj govori. A tema zapravo zaslužuje neverovatno, neverovatno veliku pažnju, neverovatno veliki pozor svih nas, pre svega kao naroda, a onda kao pojedinaca. Dakle, kad vi uzmete za primjer jednu temu Jasenovca, koja tek posle 70 i kusur godina doživljava da o tome pričamo samo zato što je snimljen jedan film. Hvala Bogu da je to učinjeno. Vi onda vidite koliko se zapravo istina teško probija do svakoga od nas, a kada je u pitanju narod, onda je to nešto što ima daleko sežne posljedice, što ostavlja velike tragove na narodu koji nije u stanju da spozna svoju prošlost i da iz nje izvuče pouke za svoju sadašnjost i naravno za buduća vremena. I onda se naravno nameće jedan logičan zaključak. Ako je to tako, ako smo mi, na primjer, temu Jasenovca otvorili tek sada, a vidjet ćemo tek kako ćemo da je otvaramo nadalje, ovo je tek početak. Dakle, ako smo temu Jasenovca, tog najgnusnijeg zločina, tog genocida od strane Hrvata prema Srbima, Jevrejima i Romima. Dakle, ako smo tek sada otvorili tu temu i ako smo tek sada našoj novoj generaciji, a i nama samima, ne zaboravite da smo mi koji smo živjeli u vreme Titove Jugoslavije, tada učili neke škole, fakultete i tako dalje, također doživjeli jednu veliku cenzuru, naime nama to, ta istina nije bila dostupna. Hoću da kažem da je potrebno dugo vremena da istina izađe na videlo, ali je i onda bitno ko tom istinom upravlja i na koji način. I kako će ta istina da bude interpretirana i usvojena? Ja imam bojazan da još uvek neće, recimo, u udžbenicima za osnovnu školu, srednju školu, koje nam do duše još uvek štampaju i izdaju stranci. Ja još uvek nisam sigurna da će više od jedne ili dve rečenice tema Jasenovca biti zastupljena u tim udžbenicima. Ali dobro, hajde da kažemo da je to nešto što ćemo videti u bliskoj budućnosti. Spomenuli ste film, jedan samo kratak osvrt, rekli ste i slažemo se da lepo i treba da bude snimljen, ali opet i tu se vode neke polemike. Da li je, kako da kažem, da li su nevolje i pakao, usudio bi se reći, onoga što su prolazili ti nesretnici u Jasenovcu i tim logorima koji su pribavili to u kompleksu,
Da li je autor uspio da prikaže ili je to bio samo jedan politički korektan film? Da budem iskrena, ja taj film nisam odgledala. Nisam mogla da ga odgledam iz prostog razloga što ja unazad 26 godina, baveći se poslom izdavača, dakle izdavača prećutene istorije, iščitala sam na gomile rukopisa i objavila sam preko 10 knjiga o Jasenovcu. Dakle, ja sam to radila kada se o tome nije govorilo, kada se o tome ćutalo. I veoma sam ponosna na taj deo svog rada, dakle kada je konkretno Jasenovac u pitanju, tako da sam iščitala jako puno svedočanstava, detalja i zaista nisam mogla taj film da gledam iz prostog razloga što, tako reći, sve to znam, ali pozdravljam svaki film o Jasenovcu i svaki govor, svaki narativ na tu temu je dobro došao i potreban je. Šta znači politički korektan? Nama je u ovom slučaju, u slučaju prećutane istorije, preko potrebno da se o nekoj temi koja je bila do sada skrivana pod cenzurom i tako dalje, počne da govori. A onda ćemo mi u tome, u tom procesu iskazivanja, podsjećanja i tako dalje na taj užasni genocid, naći već načine kako ćemo to, da li je politički korektno. Nema tu političke korektnosti, znate, tu ne sme biti nikakve političke korektnosti kad hoćete da prikažete stvarni događaj, istinu koja se odvijala nekoliko godina u tim najužasnijim sistemima koncentracionih logora Jasenovac. Vi ne možete da upotrebljavate ni političku korektnost, niti ne znam šta, vi možete i morate jedino da govorite istinu. A evo, ako su mogli Jevreji da od holokausta počinjenog nad Jevrejima načine svetsku priču, ako su Jermeni takođe mogli od genocida koji su doživjeli od Turaka takođe da načine svetsku priču, ja ne vidim ni jedan razlog da mi Srbi koji smo de facto doživjeli taj genocid koji je ovde još, kako bih rekla, ovde je još pojačan time što je Hrvatska bila jedina zemlja na svetu koja je imala logore za malu decu, za bebe. Znači, kako je moguće da smo sve ove godine o tome ćutali? Kako je moguće da i sada budemo politički korektni? Znači, mi moramo da kažemo istinu o onome što se tamo dešavalo. I reći ću vam, pomenula sam malo pre, ja sam objavila preko 10 knjiga o Jasenovcu, a moja saradnja se najvećim delom zasnivala na saradnji sa našim profesorom Srboljubom Živanovićem, jer on je bio u ekipi troje ljudi koji su 64. godine, kada je u Jugoslaviji bilo dozvoljeno da se otkopa i istraži Jasenovac, dakle on je bio jedan od troje ljudi koji su taj posao odrađivali. On je tada bio asistent na medicinskom fakultetu, bio je vrstan anatom i zbog toga je bio izabran za taj posao. Kada je taj posao bio priveden kraju i kada je ta ekipa od troje ljudi podnela izveštaj, profesor Živanović više nije mogao da nađe posao u ovoj državi, naime u bivšoj Jugoslaviji, jel tako? I on je morao da ode iz ove države. Kasnije je nastavio svoj naučni istraživački rad u Velikoj Britaniji i tako dalje. Ali, hoću da kažem da je moj najveći doprinos bio, dakle, a kada je Jasenovac u pitanju, baš rad sa profesorom Živanovićem, gde sam iz prve ruke čula neverovatne podatke, neverovatne činjenice koji su oni prilikom iskopavanja tih masovnih grobnica u Jasenovcu premeravali, brojali, računali i tako dalje. I to je jedan užas koji je zauvek ostao u meni kada je Jasenovac u pitanju.
i još mnoge druge knjige o Jasenovcu sa izveštavanja te Međunarodne komisije za istinu o Jasenovcu i tako dalje koje sam objavila. Dakle, ja sam se toga jako mnogo načitala i bila sam veoma srećna kada se taj film konačno pojavio da otvorimo to jedno poglavlje Jasenovca i da o tome razgovarimo na veoma ozbiljan način. Znači, bez ikakvih korektnosti političkih, ovih, onih, nego upravo onako kako ta tema zaslužuje, a to je istina i samo istina i ništa više osim toga. Krenulo je zapravo navijanje vezano za nominaciju za Oscara, pa znači na onom sajtu oko kako se film ocenjuje i tako dalje. Sličan utisak da je prvo krenulo to taj navijački žar da mi pobedimo Hrvate, a onda nekako nisam ubeđen da sada cijela ta priča ide u pravom smeru i negde i pred prikazivanje cijelove halabuke mi se činilo da će da bude malo to, kako da kažem, okrenuto možda ne u nekom pravom, nego opet na navijačkom smeru, jel? Ali ono što je meni porazno, to je razgovarajući sa ljudima, dosta ljudi mi je reklo, ma daj, kao, ne mogu da pričam o tome, sad da parafraziram, da narušavam i zonu komfora, zašto širiti negativnu energiju, zašto se baviti negativnom energijom. Kakav je vaš stav po tom pitanju? A ja sam ubeđen da većina ljudi, pa i negde jedan deo sigurno i naših gledalaca, će negdje da kaže, ma ne mogu ja sad da gledam, ne znam, ta klanja, te užase, to je bilo pre 80 godina, to je prošlo i tako. Pa, to samo znači da je dobar deo našeg naroda, koji tako misli i tako govori, već doživeo jednu izvesnu vrstu lobotomije, jednu izvesnu vrstu nametnutog mu veštačkog života koji, eto, treba da prođe, kako kažu, dozi komfora, a bez suočavanja sa istinom. Tako da, taj deo našeg naroda je verovatno zauvek izgubljen. Nažalost, moram to da kažem. To su ljudi koji nisu pročitali dve knjige u životu. To su ljudi koji su potpuno podlegli tim nekim uvoznim trendovima kako treba živeti, čime se treba baviti, šta treba jesti i tako dalje u svim segmentima života. I to su ljudi koji jednostavno nisu spoznali ni sebe same, a kamoli okruženje, a kamoli onu širu zajednicu koje pripadaju, a to je srpski narod. Tako da meni je njih žao. Meni je njih žao. Oni su oni su zauvek izgubljeni u ovom vremenu i prostoru. Ne vredi se mnogo truditi oko njih. Čini mi se da tu spasa nema. To su oni koji su do pre godinu dana putovali u tim nekim paket aranžmanima, pa pravili selfije na egzotičnim mestima, koji su pratili ove tabloide, estradu, gledali reality. Dakle, to su ljudi jednostavno bez sopstvenih života, nego u nekoj vrsti imitacije života i u nekoj želji koja im je, kažem opet i ponavljam, što je jako bitno, smatram, koja im je uz pomoć medija i propagande nametnuta, dakle, koji su pristali na tako jedan realitiju sopstvenog života i koji zaista su izgubljeni u vremenu i u prostoru i ne bih ja na njih gubila vreme. Ja sa takvim ljudima nemam šta da razgovaram. Ja volim da provedem svoje vreme razgovarajući sa nekim ljudima koji znaju gde su, koji znaju šta ih okružuje, koji poznaju delove naše prećutane prošlosti ili barem žele da saznaju nešto od toga. A ove, ne znam kako bih nazvala ovde, ove ovcoizirane Srbe koje pripada i veliki broj srbofoba, veliki broj autošovinista, koji su, za razliku od ovih prvih
nešto inteligentniji, nešto načitaniji i tako dalje, ali koji isto tako imaju jednu dozu poricanja sopstvenog bića, sopstvene prošlosti, sopstvene pripadnosti narodu i tako dalje. To su ljudi na koje, eto, prosto moja pažnja nije usmerena i mislim, zaista ja te ljude duboko sažaljevam. Duboko sažaljevam. Apsolutno se slažem sa vama i njih treba negde žaliti, ali moramo, ono što je strašno, to ste vi rekli, da je to jedan veliki deo ljudi oko nas, zapravo. Da. Ta takozvana druga, treća, 12. Srbija, već te brojeve ove. Da. N1, 2, 3, K, 4, 6, 9. Međutim, da se mi vratimo na našu temu tajne i prećutajne istorije, jer ako nastavimo aktuelnim trendovima, ko za dok ćemo stići? Pa ne, aktuelni trend je bio samo u svrhu prepoznavanja zapravo jedne velike manipulacije koja se sa istorijom dešava. Zato sam pomenula Jasenovac. Ne, odlično, odlično ste pomenuli, to je nešto što je sada jako... Ali i svaka druga stvar, vidjet ćete ako malo bolje pratite savremena dešavanja, isto ćete videti da se kreira po volji, ja to kažem... Tako je, apsolutno. Bilo je simpatično, juče sam bio na nekom sastanku i onda gospodin mi se vadi neko istraživanje, ja mu kažem, rekao, dobro, vidiš sad ovo istraživanje, ti je rađeno zato što je ovaj, to je prvi, recimo, prvi je to platio. Pa kaže, nema moguće, nije vada sve namešteno, pa rekao, meni je žao što te razočaravam, ali većina tih istraživanja ima neku svrhu i neku to plaća. Tako da, većinu stvari, upravo to što ste sada rekli, i ovo što se danas potencira kao priča, neko iz nekog interesa to zapravo radi, je sad, ko razume dobro, ko ne razume... A to kako će kritike biti na zapadu, pa mislim to ne treba, mislim evo ja se opet sad vraćam na kritike filma Jasenovac, to kakve će kritike biti, ne znam, u Hollywoodima i tako dalje, mislim pa na to smo mi navikli, jel tako, unazad 30 godina mi smo loši momci, loše cure, tako smo proglašeni, taj narativ ide o nama i to je potpuno, mislim, nije ništa neočekivano, dakle mi treba da znamo i da budemo spremni na takav jedan odnos prema nama. Moje pitanje je upravo bilo dobro, vi niste gledali onda, jer negde ja sam pristanovao što da je bio jedan politički korektan film i da je to dosta ublažena i moram da priznam negde čak i promenjena neke činjenice koje su poznate da su promenjene, da bi ispale korektne i tako dalje. Mislim da je mnogo ublažena slika o toj situaciji koja se dešavala tamo. I slažem se da film treba, ali on bi trebao po meni da bude samo dobra osnova za snimanje dalje, a ne da bude izvor i da nestanemo na tome, jer mi imamo neku, kako da kažem, mi, evo, kad smo filmove gledajte, recimo Hrvati, oni obrađuju, na primjer, ratove 90-ih, snimili su stotinjak filmova sigurno. Mi na prste možemo izbrojiti i objektivno skoro pa ni jedan ne prikazuje realno, svaki ima neku svoju ili imaginaciju, ili većina njih je ono prosto u tom nekom antisrpskom, da kažemo sad kako se moderno kaže, narativu koja krivi Srbe za sve kao, znači, ono, najveće zločince na planeti ovih, u ovom delu ovaj vremena i prostora. Kažite mi, kada govorimo o toj našoj sakrivenoj prošlosti, to isto meni malo nejasno. Koji deo je više sakriven? Ona, da kažemo, prehrišćanska istorija ili poslehrišćanska istorija? Pa, najviše je sakrivena zapravo i nepoznata ona istorija koja obuhvata period, da kažemo, praistorije, je li tako? Dakle, jedan vremenski period gde i nije bilo i nije moglo biti, je li tako, dostupnih dokumenata, svedočanstava, artefakata koji bi tvrdili nešto. A potom i sve dalje, je li tako? Vi kad imate jednu kreiranu, jednu projekciju kako treba sada da izgleda istorija, ne znam, neke zemlje, nekog naroda pre svega, onda vi taj projekat možete da sagledate od početka pa do kraja, jel tako? Dakle, ne možemo sada govoriti o nekim razdobljima posebno, ali možemo da kažemo da je ta
preistorija najviše zamućena, ona je prosto u nekoj magluštini tog proteklog tih proteklih milenijuma, a onda i ova poslehrišćanska i tako dalje. Dakle, sve kad uzmete zajedno, naša prošlost je kompletno zamućena i najnovija istraživanja, recimo, koja su preduzeli brojni ovi ljudi, što naši, a što stranci, u cilju raspetljavanja čitavog tog galimatijasa naše prošlosti, dakle, daju neke nove slike, neke nove uvide u to kako bi moglo biti, kako je moglo biti, jel tako? Kad nema dovoljno podataka, pisanih dokumenata, artefakata i tako dalje, onda se ljudi okreću onome što je jedino preživalo kroz čitavo to vreme, a to je jezik, znate. To je jezik. Dakle, istraživanje srpskog jezika moglo bi dati dosta dobre i verodostojne podatke o našoj drevnosti. Neki od tih postupaka smo mi primenili u izdavačkoj kući Pešći sinovi, istražujući srpski jezik, dakle, i upoređujući ga, recimo, sa najdrevnijim jezicima za koje naša civilizacija zna. I ta istraživanja su dala fantastične rezultate. Šta su ta istraživanja, čime su ona rezultirala? Rezultirala su upravo jednom činjenicom da je srpski jezik veoma drevni jezik. Dakle, on je drevan u toj meri da može da se poredi sa najstarijim jezikom na kome su napisana najdrevnija znanja, a to je sanskrit. Mi smo imali ovde na našim prostorima nekoliko znalaca sanskrita, dakle, to je jezik na kome su napisane vede i tako dalje. Jezik iz koga su, kako kažu, ponikli svi indoevropski jezici, pa i srpski jezik. I imali smo nekoliko velikih stručnjaka za sanskrit, ali ih više, nažalost, nemamo, jer su svi ovi već pokojni. Žao mi je što ta katedra za sanskrit nikada nije oformljena, recimo, na Beogradskom univerzitetu, jer bi dala verovatno puno podataka koji su nama neophodni za ovo istraživanje drevnosti, ali nikada nije bilo interesa za tako nešto, vidite, i tu je opet imamo, dakle, opet imamo sa druge strane jednu institucije koje ne pokazuju dovoljno interesovanja za nešto što je od nacionalnog značaja. Dakle, od nacionalnog značaja je dakako to da mi znamo koliko je naš jezik star. Mi znamo koliko je staro naše pismo, barem ova varijanta Vuka Karadžića, je li tako? Ali ne znamo koliko je star naš jezik. Dakle, znamo, kažem, na osnovu nekih istraživanja koje su sproveli ti fantastični ljudi koji su se bavili sanskritom, jer sanskrit je najsavršeniji jezik na svetu, znate. On se u originalu i zove samskrtan, to znači završeni jezik. Dakle, jezik kome nemate više ništa ni da dodate, a ni da oduzmete. Dodavanjem ili oduzimanjem bilo čega iz tog jezika vi biste potpuno poremetili njegovu savršenost, odnosno završenost. Tako da, eto, recimo, u proteklim decenijama ja sam objavila to jedan veliki naučno-istraživački rad naše Branislave Božinović, koja je bila posle profesora Radmila Stojanovića najveći znalac sanskrta među Srbima, i ona je upravo radila tu komparativnu analizu sanskrta i srpskog jezika na najdrevnijem nivou, na vedskom nivou. Dakle, to je najstariji sloj sanskrta za koji naša civilizacija zna. I ustanovila je neverovatne sličnosti, neverovatne podudarnosti, ne samo u zvučanju reči, nego i u značenju.
Na osnovu čega možemo sa sigurnošću da kažemo da ako je naš jezik, srpski jezik, toliko istovetan sa najstarijim jezikom na svetu, pa onda ne može biti reči, ne može nikako biti govora da je srpski jezik mlad jezik. Znači, to je drevni jezik koji je, eto, nama ostao u nasleđu i preživeo čitave hiljade godina od pamtiveka do dana današnjeg, naravno uz brojne modalitete i tako dalje, odvajanja i dijalektologiju i tako dalje, ali ono što je suštinsko, dakle, koren srpskog jezika, on je ostao nepromenjen do današnjeg dana. I na osnovu toga, to je jedna od stvari, evo odgovorim na pitanje, to je jedna od stvari na osnovu kojih možemo da radimo rekonstrukciju naše prošlosti, naše veze, naše komunikacije sa drugim narodima u dalekoj drevnosti uz pomoć jezika. I da te malo poznate periode naše prošlosti rasvetlimo na osnovu jezika. Ono što je kasnije došlo od hrišćanstva pa nadalje, jel tako? To je nešto što je također u jednoj izmaglici prekrajanja, falsifikata i tako dalje. Ali i tu su brojni ljudi dali neverovatan doprinos. Neverovatan doprinos. Recimo, evo, pomenuću samo profesora Đorđa Jankovića. Čoveka koji je artefaktima, dakle, dokumentovano dokazao da je prisustvo nas Srba ovde na ovim prostorima mnogo pre tog famoznog 6. i 7. veka koji mi i dalje, jel tako, kao papagaji učimo u školama kao vreme našeg doseljavanja iz nekih tamo neplodnih bestragija iza Karpata. I dan danas jedne potpuno neuslovne zemlje za život, jel? Kako smo došli ovde. Dakle, hoću da kažem da naša prošlost je prećutana od najstarijih perioda pa sve do dana današnjeg, a i danas se naša prošlost kreira. I tu možemo već da budemo živi svedoci i da uvidimo kako taj mehanizam za falsifikovanje prošlosti radi u suštini. E sad, problem u tome je što i dalje, nažalost, te stvari ispravljanja tih istorijskih grešaka uvek zapadaju pojedincima i pojedinim ljudima koji će te rezultate njihovog istraživanja da objave, da obelodane, da iznesu na svetlost dana, ali još uvek mi nemamo taj jedan institucionalizovani sistem da se nešto što se dokaže i potvrdi primeni u školskom sistemu i da naše generacije ne stasavaju već stoleće jedno čitavo sa jednim kompleksom da su eto tu odnekud došli, da će odatle morati da odu jednog dana kad se to nekome bude prohtelo i tako dalje, da smo već i te lutalice, da smo dođoši na sopstvene teritorije. Sa tim kompleksom se vaspitavaju naši đaci i to je pogubno. A onda je tu pridodato još 30 godina ovih nedaća koje su nas nalazile, gde nas je, kako rekao smo, čitav svet definisao kao loše momke, genocidni narod i tako dalje. I to je još jedan plus ovako da patimo od jednog kompleksa, rekla bih, ne samo došljaka, nego i kompleksa onih koji su uzurpirali nešto tuđe, koji su stavili šapu na nešto što im ne pripada i koji većito vrše neki kontinuirani
da ne kažem, zločin, genocid i tako dalje. Eto, to je taj mehanizam kome smo mi podvrgnuti. Bio je jedna vrsta mehanizma je bila u Titovoj Jugoslaviji. To je bila vrsta mehanizma gde smo ćutali, gde nije o tome smelo da se govori i gde je sve to bilo na neki način damfovano, da kažemo, jednim relativno pristojnim socijalnim načinom života koji nam je bio, da kažem, omogućen, a kasnije kada se sve to raspalo kao kula od karata, jer se kao kula od karata raspada sve što je sazdano na laži. Dakle, onda kada su krenule unazad ovih 30 zadnjih godina, onda smo doživjeli jedan potpuni preokret i to traje. I mi smo zapravo i dalje u jednom procesu otkrivanja sebe samih. Mi smo i dalje u jednom procesu da učimo kako je doista izgledala ta naša prošlost. I ako i dalje budemo pristali na te laži koje su nam neprestano servirane, što u udžbenicima, što u medijima, što iz institucija, što iz najviših nivoa, dakle, mi ćemo i dalje ostati u toj jednoj potpunoj, rekla bih, šizofreniji, patologiji, kao neko ko ne zna ni ko je, ni šta je. Kada ste spominjali autore, uglavnom ste spominjali i sami ste to naveli neki koji nisu više među nama. Da li mi imamo sada, to je u današnje vreme, da li se odgaja možda jedan naraštaj mlađih autora koji su spremni da se bave istraživanjima istorije u tom pravcu i te tajne istorije i dokazivanja i, ili je sve stalo na tim istraživanjima koji su rađena, znači, unazad nekih 50-60 godina i to je to? Pa da vam kažem nešto, ta istraživanja koja su rađena ranije, to su pionirski radovi i kao takvi oni su polazišna tačka. Oni su jedan temelj odakle novi istraživači i neki mlađi istraživači treba da krenu i odakle uglavnom oni i kreću. Neću reći da je sve stalo, nije stalo i to je dobro i to je ohrabrujuće, jer kada bi sve stalo onda bi i moj posao kao izdavača prečutrne istorije stao, jer ja sam gotovo objavila sve ono što se danas može naći što iz antike, a što iz najnovijih istraživanja, dakle u tom smislu prečutrne naše istorije. Dakle, onda bi ja mogla da zaključam izdavačku kuću i da kažem ok, ja sam neki posao uradila i sad više neka sačeka to do nekih boljih vremena, ali tako. Dakle, nije stalo. Mi imamo i dalje ljude, ne samo ovde, nego i po belom svetu. Ja sam u kontaktu s brojnim Francuzima, Rusima, ljudima iz Amerike, iz Australije koji se bave ovim problemom. Koji se bave upravo problemom prećutane istorije našeg prostora. Što je za njih veoma intrigantno, što je za njih kao istraživače prošlosti jedna, rekla bih, poslastica da se time bave. Mi imamo najnovije rezultate, recimo ove genetike i tako dalje, kojima se takođe bave neki određeni Rusi i tako redom. Dakle, nije stalo. Hoću da kažem da to jednostavno je jedan proces koji traje i koji svakako zahteva rekla bih ovako, ajde, da ne budem skromna, zahteva jednu instituciju koja bi se pozabavila time. Mi smo ponekad kao individualci uspevali da uradimo neverovatne stvari. Dakle,
neverovatna istraživanja su radili samo jedan čovek, jedna žena, pa onda drugi čovek i tako dalje. Ali to su istraživanja koja zahtevaju multidisciplinarni pristup. Dakle, to je nešto u što mora da bude uključena istorija, lingvistika, genetika, geografija, biologija, mislim sve moguće grane nauke koje mogu da budu od pomoći da bi dale jednu verodostojnu sliku kako je ta prošlost izgledala. Dakle, u tom smislu, ono što bi možda trebalo uraditi u nekim budućim, skorim budućim vremenima, jeste da se oformi neki institut koji bi se bavio isključivo našom prećutanom prošlošću i na taj način multidisciplinarno. I tu jednu ideju je moj pokojni otac izrazio još krajem 80. godina, kad se skupilo njih nekoliko i kada su i osnovali jedan institut za istraživanje slovenske istorije, ali je to nažalost zamrlo i gotovo svi ti ljudi su već, da kažem, nisu više među nama. Ali to je neka potreba i mislim da će to biti jedna preka potreba u budućim vremenima ukoliko želimo da sačuvamo sećanje na našu prošlost, ukoliko uopšte želimo da imamo prošlost. Jer ovako, ovako je gotovo i nemamo, je li tako? Naša prošlost negde počinje od Nemanjića, je li tako? A sve ono što je prethodilo dobu Nemanjića, to je nešto što je u potpunoj izmaglici još uvek. Šta će nama ta prošlost? Mi dobro živimo bez toga. Dobro, a da pitam ja onda taj deo, veći deo populacije. A šta će vama otac i majka? A šta će vam baba i deda? A šta će vam prababa i pradeda? To vam uopšte nije potrebno. Pa dobro, živimo u vremenu. Ako nemate pretke, ako nemate pretke, šta će vama vaši preci? Ako nemate nekoga od koga ste dobili inicijalna znanja o životu, ako ne znate ko su bili ti ljudi koji su vas naučili prvim stvarima kad ste se rodili, hoćete te ljude da zanemarite, hoćete da se odreknete tih ljudi, hoćete da kažete, ma ja sam individua za sebe, meni nisu potrebni ni roditelji, ni babe, ni dede, ni pradede. Pa to je to. To je to. Evo, ja sam to potpuno uprostila. Znači, ako ne znate ko su bili vaši preci, vi ćete istu sudbinu doživeti od vaše dece, od vaših potomaka. I vi ćete biti zaboravljeni. Kako možete da računate da će vaša deca vas da zapamte, da će vaši unuci nekad da vas spomenu? Znači, vi prekidate jedan kontinuitet, kontinuitet trajanja. Vi prekidate, vi ga sečete zato što ste sebični, zato što ste individualista, zato što mislite da vam to nije potrebno. I onda ćete doživjeti tu sudbinu da budete zaboravljeni. A zaborav je najgora smrt koja postoji, jel' tako? Dakle, bit ćete mrtvi. Bit ćete dobro mrtvi, ali ćete još biti više mrtvi kada vas zaborave svi vaši potomci. Eto, ja bi tako odgovorila toj većini za koju me pitaš, a koja tvrdi da im ta prošlost nije potrebna, da im ta istorija ničemu ne služi. To je ovako najjednostavniji moj odgovor, a mogla bih da im kažem i mogla bih da im pričam do ujutro o tome. Mi živimo u vremenima kada zaista ljudi, evo, su žive pretke izolovali. A tako? Nije bilo davno kada ja gledam, neki moji poznanici su zaključavali ili potpuno izolovali babe, dede i tako dalje, da se ne druže s njima. Ili, ne znam, ostavljali ispred vrata, ne znam, hranu ili tako dalje, kao, kako da kažem. A to misliš u vreme korone, jel da? Pa mislim u današnje vreme sad, hajde da ne recitiramo, jer nije se daleko odmaklo. U vreme ovog gripa. Od prošlog marta nismo realno daleko odmakli, po tom shvatanju. Pa prošla je čitava godina našeg života. Pa zato kažem, nismo mi mnogo daleko odmakli. Da.
I onda kada razgovaram sa recimo istoričarima i vidim da većina, zato sam spitao da li postoji taj kako da kažemo, ta grupa mladih autora, ja sam neke sreo, ali kada razgovaramo sa većinom tih istoričara, da kažemo mainstream i tako dalje, pa imam poznatima, oni svi negiraju jednostavno tu tajnu istoriju. Oni kažu, mi to ne možemo zato što se to kosi sa zvaničnom naukom i tako dalje i tako dalje. I onda prosto vidim da oni koji pričaju o tome vrlo ružno prolaze, oduzimaju se titule, pravo na doktorate i tako dalje i tako dalje. Tako je, pa to samo znači... Budu kinjeni na razne načine. Pa tako je, to samo znači da cenzorski komitet i dalje je na snazi. Evo, sad su pustili malo tu zlatnu uzdu, su sad malo popustili kad je u pitanju Jasenovac, ali do juče je to bilo takođe tabu tema. Pa znam, ali da li su zaista popustili, gospođo Bešić, pa imamo neke likove, mislim, kojima treba više zabraniti, se pojavljaju po televizijama koji pričaju o tome, mislim, a dajte stvar. Da li zaista ili opet nas, ili opet hoće da nam nekako podvale jednostavno, ja... Ne verujem više, ne mogu da verujem da neko se pojavi na nekim tim veselim i koje kakvim drugim televizijama, da on zaista hoće ozbiljno da priča o tome, mislim, dajte, molim se. S onim likovima koji to vode i koji se sprdaju sa svim svačatom. Pa dobro, ali zašto vi gledate, zašto vi uopšte gledate televiziju, da vas pitam? Pa ja ne gledam televiziju, gledam po određene emisije na YouTube-u, ja televiziju ne. Pa mislim, zašto gledate te likove, mislim, te likove koji se sprdaju sa najvećim genocidom nad Srbima u 20. veku? Zašto gledate te likove i zašto im uopšte pridajete značaj? Pa zato što oni postoje. I zato što su oni većina ljudi koja nas okružuje. Oni postoje samo ako im vi date značaj da ih gledate i slušate. Ako im vi ne dajete taj značaj da oni postoje, oni neće postojati. Kako? Pa ne možemo mi da gledamo svakog degenerika koji se pojavi na televiziji, na YouTube-u. Znate koliko je toga? Pa šta, sad ćemo da uzmemo u obzir i u razmatranje hiljade ljudi koji snimaju svašta i da mi to time se bavimo. Pa naravno da nećemo. Pa postoji neka selekcija, valjda nećemo da se spuštamo na taj nivo i da pravimo pakao sopstvenih života. Mislim, čemu to? Naravno da nećemo gledati ljude koji se sa takvim stvarima ismevaju, negiraju, sprdaju, da ne kažem nešto gore, mislim. Ja to uopšte ne gledam, ja to uopšte, kao bih vam rekla, a da to bude možda neki recept i za druge ljude. Dakle, ako vidite da se neko sa nipodaštavanjem i smevanjem odnosi prema takvom zločinu kao što je bio Jasenovac, na primjer, pa odmah ga zanemarite, takav čovjek nije vredan, zaista, nije vredan. Ja se slažem da nije reper, ali ne možemo ignorisati pojavu koju imamo u društvu i koje negde odražava vreme u kome živimo. Da, dobro je da znamo, mislim. Dobro je da znamo da takvi ljudi postoje, da ih ima. Da se ne lažemo. Ali dajući značaj... 80% ljudi oko nas je na tom nekom... Ali dajući značaj tim ljudima... Koje rekao da je najznačaj, ali... Pa ne, ali... Zanima me kao studija slučaja, kao nešto, ne mogu da ignorišem postojanje svih tih likova. Ja ne mogu da ne možete ignorisati da ne znam jednu državnu televiziju, odnosno jednu televiziju s nacionalnom frekvencijom, odgleda neku emisiju, gleda 2 miliona ljudi. I čuje neku takvu glupost. Evo, sami pričamo o zabrani istorije, sami pričamo o tome da, znači, ti mainstream istoričari koji se pojavljuju, koji su politički korektni, neće dozvoliti nikome da se bavi istorijom van propisane ili dozvoljene, da tako kažem, te neke sredine. A kako mislite da će oni to da zabrane? Kako oni uopšte mogu da zabrane? Kako? Kako? Pa jednostavno na taj način... Pitam ja kako oni mogu da zabrane. Dakle, mi znamo da živimo u vremenu velike laži. Mi to znamo. Ali mislim da je ovo vreme velike laži doživjelo jedan vrhunac svoj sad, upravo u proteklih godinu dana, tako, od pojave velike globalne laži, kao što je korona, koja je očigledno jedna situacija nameštena u ime novog svetskog proretka. E sad, ako vi u vremenu u kome živimo imate malo vremena
kao što je ovo sadašnje vreme. Dakle, malo je vremena ostalo. Tako ja doživljavam. I nemamo više mogućnosti da se zamajavamo. I iz tog razloga moramo glasno da govorimo, moramo glasno da prozovemo sve te izrode koji se sprdaju na temu Jasenovca, koji se sprdaju i zabranjuju, navodno zabranjuju, ne mogu oni ništa da zabrane, na temu prećutanih činjenica iz naše drevnosti, iz naše prošlosti, iz naše istorije. Dakle, mi smo sada u ovom momentu istorijskom, danas, 2021. godine, mi smo sada u situaciji da moramo jasno, glasno da prozovemo sve te srpske izrode. O onim drugim izrodima koji ne pripadaju srpskom narodu neću ni da govorim. Na njih očigledno ne možemo da utičemo, ali možemo da uradimo nešto, ali tako, možemo da utičemo našim prozivanjem, našim glasnim govorom svih tih degenerika koji su se potpuno odrodili od naroda kome pripadaju i koji su prosto srećni da mogu sve najgore o sopstvenom narodu da kažu, da izreknu, da napišu i tako dalje. Dakle, ovo je to vreme koje vrlo ubrzano kuca, vrlo ubrzano prolazi i rekla bih nema više vremena. Ovo je taj čas kada moramo glasno da kažemo ko su ti ljudi. Kad kažeš da došlo je vreme ili ako se dobro razume ovo je to vreme kada se kaže zašto je ovo to vreme, to znači da nam se približava kraj vremena, civilizacije, istorije, šta god. Pa mislim da smo dovoljno sazreli u proteklim godinama. Ipak smo mi doživeli velike nepravde u proteklih samo 30 godina koje smo svi osetili na našoj koži. I mislim da bismo bili potpune samoubice, bili bismo kamikaze ukoliko bismo pristali na sve te dalje narative protiv nas samih. Eto zato mislim. Da bi to onda dovelo do jednog samouništenja. Dakle, na tu laž na koju smo pristali i koja nas je definitivno učinila da iščeznemo u njoj. Eto zato mislim. Zato što imamo iskustvo proteklih 30 godina kako su se stvari odvijale, kakve su nam sve nepravde učinjene. Sad ne govorimo o onom prethodnom periodu, je li tako? Isto tako, punom nepravdi po srpski narod. Govorim o ovih zadnjih 30 godina i govorim o ovom času koji sagledavam kao čas naše istine. I mislim da je to zaista taj moment koji moramo da prisvojimo i koji mora da bude naš moment. Dakle, mi više nemamo ne samo mogućnosti, ne samo vremena, ne samo velikodušnosti, ne samo gluposti, da dajemo svoje vreme drugima da ga tako rabe, nego mi moramo ovaj trenutak da zgrabimo i da govorimo istinu. Eto, to ja mislim. Malo pre ste spomenuli mlade koji su odgajani tako da imaju komplekse i koji ih uče, koje uče zapravo u školama da imamo komplekse niže vrednosti u odnosu na druge nacije i tako dalje. Osim istine, pretpostavljam da je to jedan od načina, da li postoji i neki drugi način da se prosto izleče ti kompleksi ili je to, ili su ti kompleksi možda posledice inertnosti? Jer ako bi neko uzeo baveći se nekom naukom, pa malo pročitao i ono levo, da kažem, i desno, ne čitati samo ono što mu servira na fakultetu, možda ne bi imao kompleksi. Šta bi možda bio, kako da kažem, pravi neki put ili uopšte put ka tome da se polako lečimo komplekse koje nam nameću, potpuno su pravo, zaista, ove kompleksaše nekako izranjaju sve više i više. Da. Pa, sami ste pitali da li ste odgovor. Da.
to je raditi na znanju novih generacija, pre svega na znanju. Dakle, ne na onome što je samo ponuđeno, nego i na dodatnom znanju. Mi to u ovom sistemu, školskom sistemu, ne možemo da očekujemo, jer je on veoma oskudan kad je naša nacionalna istorija u pitanju. Možda tu treba da uzmu svoje učešće i druge grane, kao što je recimo umetnost, pa da se snimaju filmovi. Kad ste vi videli neki film osim Kosovskog boja i tako dalje, ajde da kažemo o našoj Banović Strahinja. Zašto se takvi filmovi ne prave? Imate još jedan divan film, Nenadić, kako se zove, da pomenuti ima njegove knjige. A, znam, Dorote. Dorote, bravo. Da, ali jedan Indus, zamislite, pre jedno 4-5 godine je snimio film u Kraljeviću Marku. Ja sam bila zapanjena, ja sam bila na toj premijeri, baš čestitala čoveku, rekao, čoveče, svaka ti čast što si snimio film u Kraljeviću Marku, ali kako je moguće? Dakle, da se niko od nas ovde, naših reditelja, naših dramaturga, nije setio scenarista da napiše neki film o našim nekim junacima. Naša epika je nešto čime se čitava zapadna Evropa divila. Dakle, bili su zadivljeni Goethe i ostali, bili su zadivljeni našom epskom poezijom i tako dalje. Dakle, tu ima sijaset junaka, o svakome može da se snimi film, može da se napiše roman, može da se... Dakle, ja tu vidim jedan prodor drugih umetnosti, jel tako? Osim znanja, osim čitanja, osim predavanja i tako dalje. Ja tu vidim i na ovom drugom fonu, na fonu umetnosti, da se nešto uradi. Da se snimaju filmovi, da se pišu knjige, da se rade razne prezentacije, animacije, koješta, dakle, jer naša prošlost je neizmerno bogata. Neizmerno bogata. Samo naša predhrišćanska mitologija. Vi sada recimo, ajde kažete koliko ste filmova gledali o nordijskoj, keltskoj mitologiji. Pa ne, sijaset ih ima. Prvo, zato što su to mitologije koje nastaju nakon naše, gomila tih bogova. Pa da, ali je tu snimljeno puno filmova. Puno filmova je snimljeno, internacionalno. Uglavnom su loši, tu dobrih filmova nema. Ali nema veze, ali u smislu neke propagande ti filmovi postoje, ali tako? Postoje knjige o tome. Rusi su nešto pokušali zadnjih možda 10-20 godina, malo da promene, ali sa promenljivim uspehom. Jeste, znači i to je jedna grana koja je nedovoljno poznata. Dakle, divno je kad vi znate grčku mitologiju, znate nordijsku, keltsku, znate da su Rimljani imali panteon bogova i tako dalje i znate značenja i atribute svih tih bogova iz te antike, a nemate pojma o sopstvenoj religioznoj misli vaših predaka. Znači, to je nedopustivo. I to je jedna grana koja bi trebala da bude potpuno, da doživi jednu svoju revalorizaciju, da se o tome govori, da se o tome piše, jer to je jedno područje neverovatno bogato i jednim moralnim iskustvom. Dakle, moralno načelo u toj jednoj religioznosti predhrišćanskoj je postojalo među Slovenima i to je nedovoljno poznato. Recimo, u ovim nekim drevnim spisima koje sam ja objavila još pre 20 godina, vi imate kategorije dobra i zla, govorim o religioznim spisima drevnih predaka. Dakle, imate tačno, imate kategorije ne samo dobra i zla, nego moralnog načela, načela pravde, istine. To je nešto što je do dana današnjeg aktuelno i neprevaziđeno kao takvo. I kao takvo mi imamo uvid da je to u svesti naših predaka postojalo pre, ne znam, 2-3 hiljade godina, a mi o tome ne znamo. E to je ta pogubnost, to je taj usud naše civilizacije koji je sve to što je dolazilo s polja nametao ovde, a to s polja što je dolazilo uglavnom je izgubilo bilo kakvu duhovnu dimenziju, baziralo se uglavnom na materijalnim vrednostima i izvršilo je jedan
tako reći, pogubni uticaj na našu svest i odatle dolazi i proističu oni koje ste malo prepomenuli, oni koje, Bože moj, uopšte ne zanima šta je to bilo pre, što bi on znao istoriju, šta će to njemu, njega zanima samo budućnost. Tako su reklamirali i naše privatne fakultete. Ako se sećate, Megatrend je imao onu čuvenu parolu: uzmi diplomu i pali odavde. to je bila neverovatna rečenica koja je samo nedostajalo u stvari: plati diplomu i beži odavde. Da. Eto, to je nešto što se paralelno dešavalo, rekoh, 30 godina jednog strašnog uticaja, tog jednog zapadnog sistema mišljenja, modela življenja, nečega što je potpuno onako analitički prodiralo u svest i upravo radilo na tom obeskorenjivanju. I u tome se i razlikuje zapad od istoka. Vidite, istok ima još uvek neku filozofsku, religioznu, sintetičku misao, dok zapad sve to analizira do atoma i tako dalje. I tu vas zapravo stavlja u jedno stanje svesti individualca koji može i ne mora da pripada nikome, a mislim da je jako bitna stavka u čitavoj toj priči da mi imamo svest o pripadnosti jednom narodu koji nas je, kako rekoh malo pre, odredio svojim jezikom, svojom religijom, svojim znakom koji smo primili kao obeležje. Eto, u tome je čitava ta suština pripadnosti i osjećanja pripadnosti narodu kao široj zajednici. Sada nas međutim uče da svi budemo individualci. Kažite mi... I to me na ruku ide ovo: stavi masku, sedi sam kod kuće, budi sam za kompjuterom. Dakle, taj trend jedan dobija na ubrzanju neverovatno sada i tokom gripa zvano korona. A dobro, nije, ovo je možda samo nešto što je najočiglednije, ali ja nekako smatram da mi ako realno sagledamo situaciju zadnjih 20-30, pa možda i malo jače godina, sve je išlo u tom pravcu. Da, sve je išlo u tom pravcu i sada taj pravac dobija svoje ubrzanje. I zato sam rekla da mi nemamo baš mnogo vremena da se nećkamo i kanimo i kenjkamo da li ćemo mi sada nešto uraditi ili ne. Ne, nemamo vremena. Na kraju krajeva mi imamo samo jedan život. Život brzo prolazi. Možda se samo čini da dugo traje, ali brzo prolazi. Dakle, i sada je naš trenutak. Danas je naš trenutak. I tu kod Seneka živimo sad punktom minus. No. Ja više volim da kažem kao moj drug Velja Abramović, koji smatra da mi živimo u večitom prezentu, u konstantnom prezentu. I da se sve što je bilo i što će biti dešava upravo sada. A kažete mi, prema vašim saznanjima, ko je, pa ne mogu reći glavni odgovorni, jer bilo je tu više, usudio bi se reći, više generacija likova koji su radili na tome, ali ko bi bio možda glavni krivac za zataškavanje naše istorije? Kome odgovara to jednostavno da se istorija Srba i protosrpskih naroda zataška? Pa je ovako, na početku je to bilo jedna germanska istoriografija koja je pisala našu istoriju, je li tako? Dakle, od tog vremena da kažemo da su Germani bili inicijatori u čitavom ovom procesu koji i danas traje. A onda su te uloge preuzimali drugi, pa onda treći. I sada je to nešto što je već, kako rekoh, postalo
stvar institucija koje su potpuno okorele i okoštale u svom teranju te priče bez ikakvog smisla, priče koja je odavno razotkrivena, priče koja je odavno srušena, priče koja više ne pije vodu ni po kakvim osnovima, ali pošto je to zarobljeno u tom sistemu institucija, počevši od Srpske akademije nauka, pa nadalje preko svih instituta i tako dalje, zaključno sa osnovnim školama. Dakle, sve ono što utiče na to kakvu mi istoriju prezentujemo, kakvu mi istoriju učimo. Dakle, eto, to vam je jedan ovako, ne znam, možda da smo doživjeli neku okupaciju od, ajde sada da kažemo, od vanzemaljaca u proteklih 30 godina, možda bismo mi sada učili neku istoriju Marsa, Jupitera, možda bi ta istorija bila nametnuta kao naša istorija. Uglavnom smo prihvatali istorije naših okupatora, je li tako? Blage nijanse, modifikacije, pa promeni sada jednu stvar, pa jednu činjenicu, a ovu sakri, a ovu zameni i tako dalje. Dakle, to je jedan proces koji se odvijao dugo godina, čitavo stoleće, i onda je došao do ovog trenutka kada je još uvek zarubljen, dakle, u institutima moći koji kreiraju tu našu istorijsku sliku i daju nam je kao neku sudbinsku sliku, ali koja je već davno razotkrivena. Kažete mi, koja bi to tačka bila? Da li je to ta famozna, neki autori spominjaju to 1881. posle onog tajnog konvencije velikih sila, da li je to 78. Pa svakako, pa tada počinje. E sad, ono što je meni recimo interesantno, ako je to vreme kada zapravo počinje to skrivanje naše istorije, sa druge strane, to je, koliko mu tu dođe, nekih 150, možda malo jače, 160 godina u nas. Eto, otprilike. Uveliko smo tada imali već i štamparije, knjige štampane i tako dalje. Pa vi mislite da se nisu štampale prave knjige u to vreme? Pa to je upravo moje pitanje. Bilo je puno autora koji su pisali takve knjige, prave naše istorije, ali koji su umeđu vremenu doživjeli cenzuru i skrajnuti su. I da nije bilo zalaganja nekih izdavača u posljednjih decenije, u jednu, dve, tri, one ne bi ni dan danas bile poznate našim generacijama, na primjer. Ali to je prosto, kažem opet, nešto što je paralelno postojalo. Dakle, vi ste paralelno uvijek imali jednu zvaničnu historiografiju koja je bila nametnuta i onu alternativnu koja se razvijala uporedo s tim što nije imala nikakvo pravo na svoje postojanje i na primjenu u institucijama. Ali uvijek je postojalo. Dobro, ali kako mi sad nemamo, recimo, evo imamo, svi znamo za Milojević, ali tako, i njegovo viđenje, istraživanje i tako dalje, njegove knjige koje su zaista vredan, njegovi putopisi koji su zaista vredan dokument toga vremena. Tako je, da. E sad, kako to da mi nemamo Similović iz tog vremena, vi kažete ima tih autora i knjige su se pisali i to je u redu, to je vreme negde kada Srbija je doživljava, znači taj kulturni procvet, jednostavno nacionalni procvet, čak ja x puta kažem da je drugo prvo 19. veka najlepši period srpske istorije, kada je sve, za što god suhotim ovde bilo, ono, bujalo, znači od umetnosti, književnosti, patriotizma i tako dalje, stvaralaštvo tog nacionalnog zanosa, i tada je bilo autor, ali tako je pisao se. Pa kako niko Similovića nije doživao i jednostavno nemamo te neke reprinte, nemamo ta neka seznanja, ili kako je moguće da je to još uvek, ako postoji, da je to baš još uvek toliko sakriveno? Nemoguće da neka knjiga danas nije isplivala pa da se
svašta je isplivavalo iz te istorije. Ne. Prvo, nije tačno da nemamo osim Milojevića nikoga. To nije istina. Ja sam objavila nekolicinu tih autora koji su pisali jednu drugačiju istoriju Srba i ovih prostora naših. Ali je suština u tome što je paralelno sa tim vremenom, znate, odlazio jedan broj nekih naših ljudi u inostranstvo na školovanje i vraćao se odande sa jednom idejom da se istorija od sada piše na kritički način. A kritički način je podrazumevao da se sve ovo što je do sada stvoreno na planu historiografije proglasi za romantičarsko i da se istorija sada prezentuje na jedan kritični način koji će naći svoju aparaturu, svoju argumentaciju. Gde? Pa opet kod onih koji su večito hteli da nas Srbe potisnu sa ovih istorijskih prostora. Dakle, njihova argumentacija, njihove fusnote, njihovo pozivanje tih kritičarskih historiografa je bilo da se pozivaju opet na koga? Pa opet na germanske historiografe. I tu mi zapadamo zapravo u taj jedan ćor sokak iz koga do dana današnjeg nismo izašli, jer i ova najnovija generacija, ova najnovija tura istoričara u Srbiji je zapravo odrasla na toj nekoj takozvanoj kritičarskoj istoriji koja se pozivala na te navodno naučno utemeljene dokaze i na osnovu njih potpuno zanemarivala bilo kakav doprinos ovih drugih koje su prozivali romantičarima, potpuno zanemarivala njihove historiografske doprinose. I vi sada imate jednu sliku gde veoma poznati istoričari, poznati u smislu da se pojavljuju u medijima, da sede na vrlo zvučnim, zauzimaju vrlo zvučna mesta, katedre i tako dalje, rade odgovorne poslove. Vi sad imate jednu čitavu plejadu tih novijih istoričara srednjih godina, da tako kažemo, koji će potpuno isto tako autošovinistički se odnoseći prema narodu kome pripadaju, da negiraju i da pišu na primer knjige o zabludama srpskih mitova, predstavljajući mitove kao nešto što su zablude. A ja pitam, ja zaista postavljam pitanje, pa da li oni uopšte znaju šta je mit? Pa mi danas verujemo u najstarije mitove o postanku sveta, o velikom potopu i tako da. To su sve mitovi koji su ušli u interpretaciju istorijsku, je li tako? A oni hoće da ponište srpske mitove i da ih proglase zabludama. I znate šta izjavljuju? A svi se veoma trude, to sam videla u poslednje vreme, svi se veoma trude da prednjaču u tom nekom patriotskom narativu, jer su verovatno tako stekli utisak da će biti dobro primljeni međunarodno. I svi se trude u tome i onda izjavljuju, neće nama više pobednici pisati istoriju. A onda ih pitaju ljudi, a pa dobro, a ko će pisati istoriju? A onda kažu, istoričari. Pazite to, istoričari koji pišu zapravo tu, koji ponavljaju tu istoriju nekadašnjih pobednika. Dakle, tu nema razlike uopšte. I sami se,
kako bih rekla, ofiraju izgovarajući takve rečenice. Neverovatno. I tu jedino mogu da dam ovako kao jedan dobar odgovor. Ono što je rekao moj drug Goran Šarić, kaže, pa naravno da neće pisati istoričari, koji su zapravo oni, jer su uvek, naravno da neće pisati pobednici, jer su oni uvek imali kompleks od pobednika. Eto tako, to je rekao i to mi je ovako zvuči kao najbolji odgovor za sve njih. Dakle, to je jedan neverovatan galimatijas čitavih tih preduzimanja njihovih, uprkos svim otkrićima, uprkos svim istraživanjima, što je potpuno šizofreno. Vi imate najvećeg ruskog lingvistu svih vremena, Olega Trubačova, on je bio i član Ruske akademije nauka, na primer, koji je istraživao ruski jezik, slovenski jezik uopšte, i koji je na osnovu istraživanja jezika radio jednu čitavu oblast etnogeneze i porekla Slovena, tvrdeći na osnovu te ogromne dokumentacije lingvističke kako su svi Sloveni zapravo pošli odavde sa Dunava u druge predele. I vi ćete videti ove naše istoričare zvanične danas kako upoteji čitaju Olega Trubačova, ali kako nikada javno neće reći kako je Oleg Trubačov bio u pravu, na primjer. Što smatram jednim velikim nedostojnim činom jednog istoričara ili uopšte stručnjaka iz bilo koje oblasti, da čak i nekome koga smatra za svog takmaca ili svoga oponenta, ne prizna u nekim naučnim dostignućima. To je potpuno nedostojna, jedna i uopšte jedna nedostojna klima vlada tu, u toj našoj historiografiji. Ali nije li bolje da možda ne diraju ništa? Jer nekako mi se čini da mi sad imamo, da li je bolje, ili odnosno šta je opasnije, da se piše pogrešna istorija, kao što se sada radi, ili da se ubacuju, da se otkriva ta tajna istorija sa nekim pogrešnim elementima ili zadržanim predrasudama, šta god. U proteklim decenijama bilo je dosta pokušaja nekih savremenih istoričara koji su se nazivali autohtonistima i tako dalje, koji su pokušavali da rade neku rekonstrukciju prošlosti, ali na doista nestručan način. Doista. I oni su uveliko doprineli ovakvom jednom stavu zvanične historiografije, da sve što ima veze sa autohtonistima automatski odbaci. Zato što su imali su dovoljno argumenata protiv njih, jer su svoje knjige, svoje istorije pisali zaista bez argumentacije, bez izvora, sa jednom fantazmagorijom neverovatnom. I nije mali broj tih, znate, tu je bilo jako veliki broj amatera i tako dalje, koji su, eto tako. I dobro, okej, ja nemam ništa protiv, neka ljudi pišu, ali oni su veliku napast zapravo doneli od strane te zvanične historiografije, koja je uvek njih isticala u prvi plan kada je htela da se obračunava sa tim stvarima iz naše daleke prošlosti. Uvek je njih uzimala kao neke predstavnike, a oni zapravo nisu predstavnici ničega. Oni su naprosto bili ljudi, amateri, koji su se bavili tako nekim istorijskim pitanjima na amaterski način. Ne mogu nikako biti neki reper jednog drugačijeg pogleda na istoriju i tako dalje. Oni nisu ti primeri, ali eto, poslužili su njima i tako su još jedan puta dali, kako bih rekla, jedno pravo drugoj strani
da ih opravdano napadaju i da čitavu tu stvar proglase za jednu veliku romantičnu izmišljotinu pod parolama Srbi narod najstariji, Srbi stariji od ameba i tako dalje i tako dalje. I to je ta suštinska greška bila, čini mi se, i tu grešku su napravili i mnogi izdavači koji su se trudili da objave te istoričare, koji su potpuno neutemeljeno, potpuno bez ikakvih argumenata pisali istoriju. Valjda, ne znam ni ja, u želji da, pa da, li su da oni postanu to, poznati. To je šta? Upravo. Da li su oni veće štetočine nego oni koji su otvoreno protiv i pišu potpuno drugačije? Da vam pravo kažem, i jedni i drugi su podjednake štetočine. Podjednake štetočine. Dakle, vi morate da budete veoma obazrivi kad uzimate neko istorijsko štivo u ruke. Morate da budete obazrivi, morate da vidite o čemu se tu radi, kakvu je literaturu autor koristio, kakve je izvore na koje se pozivao, uzimao u obzir i tako dalje. Znači, morate veoma obazrivo da čitate tu literaturu koja se odnosi na našu istoriju. I to je jedina stvar. Dakle, podjednake su štetočine i jedni i drugi. Po mom mišljenju, podjednake. Ne znam koje su veće. Sada se pojavila i treća kategorija. Možda još i još opasnije. Recimo, pošto nekako meni najviše smatram da je prelomna tačka za istoriju Srbije, da je famozna 903. ubistvo jedne dinastije, dolazak druge, da je to bio taj jedan veliki reset i nova realnost toga vremena. I onda imamo, znači, jednu grupu autora koji su apsolutno negativno orijentisani prema Obrenovićima, njihovom vremenu, to je, kako zovu, ne znam, germanske dinastije i kakve druge budalaštine. I imamo drugu grupu, tako, koja opet nekritički odnos prema Obrenovićima. Međutim, imamo sada jednu, kako da kažem, opet grupu koja vidim da se sve više i više pojavljuje u medijima, koja ima taj realan prikaz, znači, da zaista na nastanak države, da je zaista nemerljiv pečat dinastije Obrenović, tako dalje, tako dalje. Ali onako polako uvode neke sitne detalje koji su onako prosto, kako da kažem, opet koristimo tu političku korektnost. Pa dobro, ali manipulacije sa istorijom su uvek postojale. Zašto, mislim, ne vidim razlog zašto bi to sada bilo više ili manje nego što je bilo pre. Problem je u tome što smo mi uvek bili nekako podeljeni. Mi unutar nas samih smo uvek bili podeljeni. Jedni su za ove, drugi su za ove i tako dalje, i onda naravno da će tu da se pojavi neka treća grupacija, a verovatno to nije kraj, bit će i četvrta i peta i tako. Mislim, manipulacija je neprestano prisutna, ona je samo nekada pod jednim ili pod drugim vidom, u jednom ili u drugom smislu, ali ona je neprestano. I naravno, na očigled, naravno, mi smo stalno svedoci te manipulacije. Mi smo živi svedoci toga. Možemo li se nekako izboriti da se, da prosto ovo što mi sada pričamo kao tajnoj i skrivenoj istoriji postane mainstream? Pa, za mene je važno da se borimo. A da li ćemo se izboriti, to je neko drugo pitanje. Bitno je da ne odustanemo. Bitno je da ne dižemo ruke. Ako odustanemo, dignemo ruke, to je već negativno samo po sebi. Da li ćemo mi pobediti u tome? Ja to ne znam da vam kažem. Možete pobediti neke generacije koje će doći posle nas. Ali da bismo obezbedili minimum pobede tim generacijama koje će doći posle nas, potrebno je da ne odustanemo. Potrebno je da naša borba traje. Potrebno je da se ne odričemo naše istinite prošlosti, da sačuvamo taj lanac od onoga što je bilo ka onome što će doći. I to je
To je jedini način u ovakvim vremenima i naravno da izađemo na crtu i da govorimo glasno i da prozovemo sve one koji potpuno ruše, poništavaju i degradiraju narod kome pripadaju.